Boga mi ovako ne verujem i ne znam ni šta će tamo. Prije će se raskonuti Evropska unija nego mi uđe. Mislim da hoće, ali ne dugo, za nekih možda 10-15 godina. Skoro neće sigurno, jer Srbija je daleko, daleko sa svim mogućim zakonima i svim koje Evropska unija zahteva. Teško da će ući. Teško. Ja ne znam, ovim drugim državama je bilo potrebno po 10-15 godina. Ja čujem neke izjave da će po nekom ubrzo 4-5 godina, ali ja ne verujem prije jedno 2025. Ući će, interes Evropske unije da uđemo, jeftina radna snaga, ima sirovina, ima. Zato su natraje toliko ljudi otpušteno da bi imali jeftinu radnu snagu i to tu blizu.